Da sam iskoristila dan da se sređujem, obrve, nausnice, kosa i sve ostalo, tako da malo pospano i umorno. Miljana, šta se dešava s tobom i sa Zolom? Šta se desilo od prošle nedelje? Eto to. U toku ovo. Desila se anketa gde on očekivao da bude prvi od strane gledalca. Ja omukam joj više što se ponavljam, što pričam sve isto u krug. Onda je iskalio bes na meni. Rekao mi je u štali, čak ni zbog realitija neću da budem sa tobom. Tada se odao da je zbog realitija sa mnom. Valjda je to što je priredio meni, iako sam mu rekla tri puta da mi napravi čestitku, trebalo je da uradi to zbog mene, da ja budem srećna. A ne od zadrugara do zadrugara. Dobro, ja sam mislila kada je išao od zadrugara do zadrugara da je hteo da se pohvali, da vide zadrugari njegov trud. Međutim, on je pratio kamere i išao tamo gde snimaju kamere. I kada nije bio prvi na anketi, razočarao se. I ispada da je sve to radio da bi ga gledaoci nagradili, a nije bitna moja sreća. Ja sam se obradovala, valjda, ako praviš ovoj devojici za 8. mart. Bitno ti je da se ona obraduje. Nije ti bitno da li ćeš na anketi da budeš prvi ili četvrti. Onda, sreda pitanja gledaoca. Ma, apsolutno mi se sve skupilo iskreno, da ti kažem, dojadilo i dosadilo. Stvarno više nemam volju. Ni sa čim, pogotovo za njim. Čovek ko mrcina samo spava. Ne budi se iz kreveta, evo i sad, i popodne, i slučajno prođem tu, pošto je moj krevet tamo sa druge strane. Ne zanima me više. Sputava me, mrzovoljno se osjećam pored njega, vidim da se takmiči sa mnom. Tri dana je bio u depresiji, što na anketi nije bio prvi. Pričam i o plasmanima, neke mene je sramota više da pričam o plasmanima i ko će koje mesto da bude, i više mi je toga preko glave, tako da apsolutno vidim da je rivalitet u pitanju, da je takmičenje, da čovek očekuje mnogo, da očekuje ni manje ni više nego prvo mesto u ovom realitiju. I ja mu kažem realno da ne može da bude prvi, kao što smatram, vidim apsolutno kako se stvari odvijaju. Međutim, on kaže ne, ja ove sezone očekujem da budem prvi. Isto tako znam ja šta radim. Ovaj realiti mi je top. On ništa ne komentariše, osim tog odnosa sa mnom. Ja nemam snage da dozvoljavam da me on sprda, ponižava u svakoj rečenici, naglašava na koliko sam k bila i ostalo. Tako da mu je cilj bio pomirenje sa mnom, samo kako bi me ponižavao što više i više. Jel zaista veruješ u to ili... Naravno, da, verujem u to i više to sebi neću da dozvoljavam. Gledam Maju Marinković kako cara ponižava, toliko mi je jadno, mizerno, odvratno poniženje za ženski rod. Ista takva sam ja bila, sam u blažoj formi me ponižavao. Car kaže, Maji, nećeš više da dobiješ moj k, neću te više i ona kaže, hoćeš, hoćeš. Tako da mi je sve degutantno postalo, hoću ovo 3 meseca da budem sama, da posmatram druge odnose, da komentarišem. Odnos više moji sa njime ne zanima, došao je kraj, stvarno je došao kraj. I kad su mi svi govorili da se takmiči sa mnom i da me ne voli, ja nisam verovala. On je u ponedeljak to pečatirao i potpisao. Sve to što su ljudi pričali, tada nije bila ni moja majka tu, ni apsolutno niko ko bi mogao da poruši naš odnos. Tako da me više priča s njim ne interesuje. Ali reci mi, ok, to tada, a kako je Marin povratak uticao na tebe? Uticao je, da, saslušala sam, ali opet sam uradila po svom, opet sam bila sa njim. Utorak me najstrašnije isponižavao na žurci. Počeo je da me vređa ničim izazvan, da mi govori sve i svašta. Kako mene, tako i moju majku na zidiću. Posle toga me je molio da mu dam da jede. S obzirom da je hrana bila kod mene, spremila sam mu da jede, htjela sam da se vratim na žurku, nije mi dao, mislim, gurao me, nemoj da ideš na žurku, šta ćeš na žurku. Onda se kamera okrene prema meni, on kaže da, tako i treba, snimajte zvezdu, ja sam ovde budala, nju i treba da snimate. Tako da mi se sve zgadilo, evo veruj mi, da mi se zgadilo i dojadilo i nemam više snage ni da pričam o tome, a kamoli da pomišljam na nešto sa njim više. Šta ti je Marija rekla kada se vratila vezano za taj vaš odnos? Sve ono što sam i ja znala. Ništa novo. Ne bih sada da prepričavam sve ono što sam ja znala, da mu svaku rečenici ponižava, da je caru rekao kad se završi reality end, da svako ide svojim putem,
isto tako u svakom razgovoru sa drugim ljudima ponižava mene. I jednostavno, ja da sam htjela sa carom da budem, ja bih se potrudila sa carom. Mislim, za cara i ne treba mnogo truda. Bila bih sa momkom takvog kalibra kao što je car. A ovi su sve uče jedni od drugih i ponavljaju šta ovi kaže Maji, on ponavlja meni. Samo se rečenice menjaju i suština, mislim, suština je ista. Tako da zaista nemam snage. Toliko mi padne adrenalin kad me pitaš o njemu, da nemam reći da ti kažem. Evo, pitaš ti još jedno pitanje, samo da li ga još uvek voliš? Ne. Evo, najiskrenije ti kažem ne. Kada sam videla da se takmiči sa mnom, da me ponižava, iako sam ga molila i plakala u krevetu utorak i rekla da mi to stvarno više ne treba, da ja mogu da volim, da volim, da volim, da meni kad dođe do ovde, isto kao sa Ivanom, ljubav se gasi, postojeće mi niko i ništa u životu, on mi nije verovao, došao je taj trenutak da me ne zanima, nisam ljuta na njega, ljuta sam samo i ogorčena na sebe, sebe krivim apsolutno za sve, nikoga drugog. Jadnica sam ispala, paćenica, najponiženija devojka u realitiju od strane njega, a to su ljudi videli kao ljubav, to mi više ne treba i ova tri meseca lagano plavim sama. Niko me ne interesuje od muškaraca. S Bilalom se šalim, sprdam, sa Markom Markovićem, na pamet mi ne pada niko. Na neki način su mi se izgadili muškarci pored ovoga što rade ženama, žene same to dozvoljavaju, tako da jedva čekam da se završi ovaj blud i nemoral. Ništa da probaš s matorom? Ne, hvala. Šalim se, naravno, Miksi. Reci mi, sva što se izdešavalo između Zvezdane i Jane, kako to komentarišeš ove nedelje? Čula si reči koje je on njoj izgovorio, vezano i za supruga, i za bivšeg momka, i šta je ona njemu rekla. I verujem mi da apsolutno sve verujem. I šta on njoj kaže u svađi, ona njemu. Oni u svađi kažu istinu, jedno drugom. Ja verujem Zvezdanu sve što je rekao, vezano za Anu, jer je to u afektu rekao. Mislim, u afektu u svađi. Isto tako i njoj verujem da je tukao, da je kockao, da je maltretirao. To je njihov život. Oni samo znaju šta su radili između četiri zidova. Ovde vidimo odvratno ponašanje njegova prema Ani. On je prema svim zadrugarima, baš sada u subotu je bila anketa da izglasamo najdobronamernijeg. On je prema svim zadrugarima, zaista bih se ja razočarala kad ne bi bio u top 3 najdobronamernijih osoba, jer za svakog je tu, svima hoće sve da učini od početka pa i sada. A prema njoj ponašanje nijedna žena nije zaslužila, bez obzira koliko god ona provocirala, da je pljuje, da je govori da je kurva. Ipak je sa tom, kako on kaže, kurvom bio 13 godina. Strašno, jadno, mizerno. Žene su najponiženije u ovom realitiju i najviše poniženja dozvoljavaju sebi. Odvratno, kako da ti objasnim, čak u jednom trenutku i prebledi, učini mi se i da hoće da je udari, ali da se kontroliše, da su napolju ko zna šta bi bilo i verujem mi da posle ovog realitija ovde sva sreća imamo obezbeđenje, imamo tu dosta zadrugara koji se založe da spreče taj fizički kontakt i to nasilje nad ženama, pljuvanje, polivanje i ostalo, ali napolju se ova priča neće završiti dobro, verujem mi. Evo imam neki osjećaj. Da, to za kraj hoću da te pitam šta misliš, šta će se... Ne, neće se završiti dobro nikako. Nikako se neće završiti dobro, jer ona u besu otkriva sve i svašta o njemu, priča sve i svašta o njemu, Zorici kome već priča, nalazi se drugare, sakuplja te informacije, dođu do njega, onda on neće da priča šta je ona radila, nego je pljuje, poliva, vređa, odvratno, odvratno. Toliko su se popišali na 13 godina što su proveli zajedno i na svemu što su prošli, da je to nešto. Verujem mi da kad vidim takve situacije, prestajem ja da verujem u ljubav. Zamislim da budem s nekim 13 godina i da nađem neku balavicu, klinku, da me prevari, da ja sve od sebe dam i da se žrtvujem za njega. To je to kad staviš muškarca pre sebe. Uvek ćeš tako da prođeš u životu. Žao mi je nje, žao mi je što dovodi sebe u situaciju da rizikuje neke stvari i da iznosi te informacije. Lepo ako je rekla ne zanima me Zvezdan Slavnić, nema šta ona da priča šta je radio, gde je radio, kako je radio, da ga cinkari, a sa druge strane
nije veći muškarac, nego je mnogo manji samim njegovim ponašanjem prema njoj. Veruj mi da me ta situacija mnogo potrese, da se uznemirim zbog svega. Veruj ti meni da ja više živaca nemam kao pre, da sam ja danas zbog Maje Marinković popila, zato sam i ovakva nikakva, popila sam lek za smirenje. Jer ne mogu da slušam, Marko, da i car govori sa fotelje, nećeš više da dobiješ Mojka, neću te više, j. A ona kaže, hoćeš, hoćeš, jebaćeš me, izvini na prostakluku. Tako da, onda ga juri, on ide sa Milicom, ona ide za njim, oni isteruje, završili smo, ona, ne, ne, nismo završili, odvratno, veruj mi, jedva čekam da se izlečim i da jedno godinu dana pauziram, da li ću sledeće godine ili ono je tamo, da ne gledam više ova čudesa koja se dešavaju ovde. Ovde šta se dešava, nigde nema. Miljana, ja ti želim zaista sve najbolje. A ja hoću da se opametim, hvala Marko, i da se kroz moj primer uče druge devojke kako čovek može da se opameti, kako žena može da prekine poniženja i sve ostalo, jer ako neko dozvoljava da ga neko gazi, on će ga gaziti sve više i više sa apetitom. Tako da mi ne treba, ja hoću i sa crnim stolom da budem aktivna i doterana i našminkana i da učestvujem u svim temama i da iznosim svoja mišljenja i u svemu da budem aktivna, a neko da sve to ne radi jer se plaši da se zamera sa drugim ljudima i hoće sa svima da bude fin, a da iscrpljuje moju energiju i da me ponižava i da mu to bude reality, da mu reality, da bude plaćen za to u svojoj glavi, ne kažem ja da je on plaćen za to. Da, ma naravno. Da bude plaćen za to da ponižava Miljanu Kulić i Mariju Kulić neće moći. Tako da želim da vodim svoj reality. Bio Zola, ne bio, mislim i do sada nije bio. Bio, ne bio, ti se sredi i komentariši. Ako ništa drugo. Da komentarišem, da. Hvala Miljana puno na razgovoru. Hvala tebi puno na pozivu. Nastavljamo dalje.